stanuje li ljubav u Srbiji ili stalno menja adresu pa joj se teško ulazi u trag. Pomalo je, čini mi se, apsurdno da ono sa čim smo rođeni i od čega smo sazdani tražimo celog života. Ljubav stanuje u Srbiji. Ljubav stanuje, ali smo mi nekako stidljivi da je pokažemo. U Srbiji svaka pa i najlepša i najčistija stvar kao što je ljubav kad ta dođe na neko polje politizacije. Ljubav je sve ono što mi vidimo, sve ono u čemu uživamo, sve je plod ljubavi. Ljubav je voliti partnera kakav jeste, sa svim vrlinama i manama i svesni smo kakav jeste, a mi ga i dalje volimo. A zaljubljenost je volimo ga kakav nam treba. Niko nije savršen, pa kad počnu da pričaju i da, ja sam u savršenom braku i sve mi je super, sjajno, bajno i to će trajati 1000 godina, to niko ne može da garantuje. Dokument. Utorak, 22:40. Prvi program RTV-a.